Odjedno se začuo rafal. Samo sam video da su ljudi pali ispred, znate, krenula je ta neka buka, znači ljudi panika. Znači ja sam to gledao sve, uvatio se za glavu, nisam dao što da radim i onda me, ne znam ni kome, uzeo jedan čovek i znači niz ulicu, odveo me kod njega u kući. Suza Kosova, šta Crnica pamti doveka? Oko magazin u ponedeljak od 18:20 na Prvom programu.